Hvala. A u ime svih divnih ljudi koji su učestvovali u organizaciji, ja vam želim dobrodošlicu. Nakon sjajnih konferencija koje smo imali u Novom Sadu i Beogradu, eto nas u Nišu i nadam se da će ova biti jednako uspešna kao i ove prethodne. Ja sam u Bravo svet stigla pre više od 10 godina kada sam kupila prvi broj magazina i nakon skoro decenije sada učestvujem u realizaciji i pravljanju magazina i velika mi je čast, imam veliku odgovornost što to radim. Mnogo bih još mogla da vam pričam o samom kreiranju magazina, kako to izgleda, ali neću dužiti. U narednih nekoliko sati mi ćemo se potruditi da vas upoznamo sa divnim mladim ljudima, talentovanim iz mnogih sfera. Tu su naši mladi naučnici, kao i youtuberi i blogeri i nadam se da ćete se lepo provesti danas i da ćete sa konferencije izaći sa osmesima na licu i sa iskustvom više. Hvala vam još jednom. Hvala ti, Aleksandra.